Nagradi priznanja dodeljuju se u skladu sa odlukom o priznanjima i nagradi opštine Trstenik. I to oktobarska nagrada opštine Trstenik za delo koje predstavlja najvrednije dostignuće u nauci, kulturi, umetnosti, prosveti, zdravstvu, sportu, novinarstvu, proizvodnom radu i u drugim oblastima privrednog i društvenog života. Nagrada se može dodeliti licu koje je državljanin Republike Srbije nastanjenom na teritoriji opštine Trstenik. Zvanje počasnog građanina opštine Trstenik kao najviša ličnost počasti i izraza postavnog poštovanja, građanima koji uživaju veliki ugled u zemlji i u svetu Diploma zaslužnog građanina opštine Trstenik građanima za učinjena humana dela, za dugogodišnje rad i ostvarenje u oblasti naučno-istraživačkog rada, zdravstva, prosvete, kulture, umetnosti, fizičke kulture, sporta, proizvodnog rada i drugim oblastima društvenog i javnog života, koji su od izuzetnog značaja i predstavljaju trajnu vrednost za opštinu Trstenik, a naročito imajući u vidu već dodeljena priznanja od strane profesionalnih i granskih udruženja. Zatim diploma zaslužne organizacije opštine Trstenik, preduzećima Ustanovama, delovima, preduzeća i ustanova, organizacijama ili mesnim zajednicama, za humana dela, dugogodešnji rad i izuzetne uspehe u privredi, nauci, zdravstvu, prosveti, kulturi umetnosti, fizičkoj kulturi, sportu i drugim oblastima, kao i za druge uspehe kojima se doprinosi razvoju i eformacija opštine Trstenik, a naročito imajući u vidu već dodeljena priznanja od strane profesionalnih ili granskih udruženja. Zahvalnica opštine Trstenik uručuje se građanima, preduzećima, ustanovama, organizacijama ili mesnim zajednicama za postignute primerene rezultate i uspehe u radu, učinjene podvige, humana dela kao i za ispoljenu hrabrost i požrtvovanje u spasavanju života ljudi i materijalnih dobara. Predlog je, za dodelu nagradi priznanja mogu podneti preduzeću, ustanova, organizacije, mesne zajednice, društva, stručna i druga udruženja i građani. Predlozi moraju biti sačinjeni u pisanoj formi i moraju biti obrazloženi. Dostavljaju se od 22. avgusta pa zaključno sa 22. septembrom tekuće godine do 15 časova na pisanici opštine Trstenik, kancelarija broj 6 sa naznakom za odbor za nagrade i priznanja.